Početak streaminga. The beginning of streaming. Seksualne potrebe muškarca. To je muškarcima najvažnije. Kao vozaču kamp prikolice, onaj odvratni retrovizor što je zavaren za haubu. Znači, prva potreba među potrebama muškarca je potreba za seksom. I ona to zna, jel tako? Životinje moje! Znači, uredan seksualni život. To nam je najvažnije. I tačka. Jel tako, životinje? Jel tako, dlakave životinje? I to ona zna. Ona to zna. Ne znaju da nam treba najmanje 2-3 puta nedeljno, a vama, zveri moje, dnevno, a? Traži muško, ne zvao se Duško! E, ali znate kako, postoji sad više faktora od kojih zavisi koliko puta ćete da legnete, a koliko puta da ustanete. Ako ispunite sve fantazije svoje dame, ispunit će i ona vaše. Dakle, ovdje važi pravilo. Prvo dame, pa onda gospoda. Kao u autobusu za Užice. Slušao sam nedavno profesora Marića koji kaže na nekoj televiziji da je dobar seks 10% braka, a loš seks 90% braka. Zato vam ja u ovom streamu kažem samo jednu stvar. Žena je duševna. Morate biti duhoviti, morate biti pažljivi, morate maziti, morate pričati sa njom. To nju pali, a ne pogled u muške genitalije, koje uzgled izgledaju katastrofa. To se muškarac pali na vizualno, na ono što vidi. Zbog toga ona ženska koja obuje ove sirogojno čarape nema nikakve šanse dok ne stavi ovaj šešir sa šarnim ventilatorima da nešto skreće pažnju. Mada to mi deluje kao da se neka već tako slikala za Playboy, ali nema veze, nema veze. Dakle, zaključak je sljedeći. Nemojte vi da ljubomorišete na ovog nabildovanog komšiju. Nego gledajte ovu vašu, kako se kezi svako jutro kad joj on kaže dobro jutro komšinice, a ona, e, ovaj liki kez, ko da je popila dedinu rakiju staru 8 godina. Jer taj nabildovani se u imeniku vodi pod Sanja Nokti, da. Da, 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 dragi moje zveri, ne radi ono lep, nego Sanja Nokti. To đubre slatkorečivo nabildovano. Sanja Nokti. The end of stream, kraj streaminga. Sanja Nokti, o Sanja Nokti, ti tada gdje, o te tada. Početak streaminga. The beginning of the streaming. Žene izgleda ne znaju da mi, vođe čopora, mi, dlakave životinje, volimo da se igramo. Volimo da se valjamo u blatu, da igramo stoni fudbal, da udaramo krušku na zavetini u crkvenom dvorištu sve dok ne polomimo i najsitniju kost. Pa mi volimo da iznajmimo detetu konzolu za igrice, a onda dete ne može da dođe na red od nas. Pa evo recite, uvijek kada se više bračnih parova okupe na nekom izletu, muškarci, dlakave životinje, odmah organizuju nekako takmičenje, nešto. Recimo, ko će da preskoči ogradu sa šiljcima, a da ne završi u urgentnom centru? Ko će prvi da se popne na vrh Duda, ima tu čas da ga skidaju vatrogasci. Pa mi volimo da se igramo, životinje, volimo. Jer ona mora da zna da je svakom muškarcu igra potreba broj 2. Odmah posle seksa. Ako ona neće s tobom da popravlja auspuh, ako neće da igra stoni fudbal, ako neće da glumi ninđu dok ti uvežbavaš ma vaši geri, pa nek nađe nekog drugog. Ne diraj mi mali fudbal u balonu, ej! To je 11. zapovest. Mislim, kao što ja nju ne smem da kunem u tržnom centru, e, tako ni ona ne sme da se sprda sa mojim hobijem. Skupljanje praznih liminki piva. Ej, nemoj da se sprdaš sa mojim hobijem. Ej, tužit ću te. Uzet ću ti decu, zabranit ću ti prilazak. Ćaleta rođenog ću da ti smestim u zatvor za pedofiliju. Juh. Eto. Mi, vođe čopora, volimo da se igramo. Volimo. Svaki skladan brak je pun igre. Slušaj vam. Neurotransmiter, feniletilamin, ima ga u čokoladi.
kaže da pojačava seksualni nagon. Pojačava seksualni nagon. E, sada možeš da dobiješ i dijabetes, ali znaš šta, seks je sladak. Moraš imati mere, životinjo, pa da. E, kad jedeš suši, nemoj da jedeš sushi, jedi sushi. E, ima ovaj sos wasabi. E, Japanci kad se najedu tog wasabija, pa oni su opasni po okolinu. Zato vidiš da oni svi idu onako i malo su nasmejani. E, Rusi kažu da je odlična kombinacija votke i kavijara. A ulje, vanile, te potpuno razludi, životinjo. To kažu ove malo iskusnije zveri. Kaže to kad se naulji. A ja ti danas otkrivam suštinu. Dve reči. Muskatni oraščić. Da, muskatni oraščić. Izgleda kao mali kokos. A strašno je opasan. Pazi, tako mali, a tako opasan. Samo ga staviš u džep. Uvek ga moraš imati kod sebe. Pa vidiš da mu je i samo ime malo bolesničko. I kad ti ona priđe i onako nasloni se kao a, nešto me nažuljilo, a ti kažeš ljubavi. Pa to je samo moj mali muskatni oraščić. Sad ovako, znam da ste čuli mnoge stvari o belom luku. Svašta ste čuli kako možete da krpite rupe na putu belim lukom, kako vata Wi-Fi, kako leči migrenu, kako, ne znam, čisti zemlju kao zeolit. Svakakve laži ste čuli o belom luku. Ali znate šta? Jedina prava istina je da je beli luk prirodni afrodizijak. Da, jao. Što ove dede po prevozu onoliko bazde na beli luk? Pa zato što se spremaju se za bake i dame koje su spremne za druženje. Pa da, znate kako će tu belo lučenje da bude. Pa kad su mogli stari Egipćani da ga jedu na 45 stepeni u sred pustinje da se nalože, pa možete i vi, dlakave životinje, jel možete? Pa tako je, pa vi ste zveri, pa tako je. Ali znate šta? Morate i njoj da date bar 300 grama da pojete, bar 300 grama. I onda, kad krene belolučena afera, jao, pa bit će krvi ko u onom delu Drakule iz 2000-te. Zato ajde, idemo zveri, kraj streaminga, idemo po beli luk.